Gospodine Petroviću, kada smo pre neki dan razgovarali posle utakmice, zajedno smo konstatovali da je samo saznanje da vaša ekipa može da igra u onom pravom smislu, da igra sa svim protivnicima, dovoljno da nekako mi koji pratimo košarku mirno očekujemo svaki vaš meč i svako vaše gostovanje. Ovo što se događalo u utakmicama na gostovanjima je upravo potvrdilo sve to, tako da smatramo da je ono o čemu ste vi pričali na početku, a to je da ćete nastaviti da sa svima igrate ravnopravno. Eto, počela se događa. Jedan tim kakav je Kolubara, koju mi znamo iz ranijih vremena, kao ekipu koja je bila izuzetno ocenjena, sada dolazi ponovo u Pirot, to nas takođe čini zadovoljnim i iz tih razloga sa nestrpljenjem, sa mnogim ovim razlozima koje sam pomenuo, čekamo meč. Pa dobro, jeste. Mi smo stvarno izgubili na strani dve utakmice. Siguran sam, evo, srećemo se tamo u prvom mesecu i te dve ekipe će biti sigurno u prvo četiri, pet, sigurno u prve četiri posljednje će biti te dve koje smo mi izgubili. Znači, nije strašno izgubiti u Zrenjaninu, u Zemunu. Bili smo blizu obe utakmice da pobedimo, isto tako smo bili blizu i ovde neće da izgubimo od po meni slabijih protivnika. Siguran sam da je ova Kolubara iz Lazarevca bolja ekipa od, na primjer, Beovukas, koji smo ovde na jedvite jade izašli na kraj. Isto tako je ta Kolubara tamo u Beogradu sad izgubila od Beovuka u jednoj legal utakmici, na kraju je bilo 11 razlike. Znači, sve ekipe su izjednačene, sve ekipe su tu negde i mi jednostavno svaku utakmicu moramo da uđemo maksimalno spremni, maksimalno angažovani, nemamo pravo nikoga da podcenimo. Ni protiv koga nismo favoriti, ali sam siguran da niko isto tako nije favorit protiv nas. Znači, opet očekujem jednu tešku utakmicu, jednu izjednačenu utakmicu. Ja se nadam da ćemo iskoristiti opet dobar rezultat koji imamo, jednu dobru atmosferu koju imamo, domaći teren, publiku, da ćemo to iskoristiti, da ćemo nastaviti jednu seriju, opet kada mislim, dobrih rezultata, da ćemo jednostavno održati tu dobru atmosferu, jer uvek je dobro kad ste u plusu, kada ste jednu pobedu gore, tako da svaku utakmicu u sledeću koju postavu igramo na strani, igramo puno rasterećenje, kao smo ove dve odigrali rasterećeno, i nadam se, kažem, da ćemo nastaviti, kažem, da nas teren bude na pobedi pre svega. Vi radite predano, radite veoma kvalitetno. Ono što je moje pitanje, tokom utakmice, gde je ono što se još uvek ne igra onako kako vi želite, u kom segmentu igra? Odbrana sigurno. Malo toga je do, da kažem, individualnih sposobnosti igrača. Naši igrači su jednostavno, većina igrača je takva da igra slabu odbranu 1 na 1. To je nešto što je teško ispraviti, može se popraviti željom, voljom, htenjem, nekim nadahnućem trenutnim. To pokušavamo da skrivamo nekim drugim sistemima odbrane, ali nekad ide, nekad ne ide, ali je bez svega ono gde ja imam zamerku, igra u odbrani, posle toga dolazi na skok igra koja je opet nešto slično, koji stiče iz te igre u odbrani. I mislim kad bi popravili igru u odbrani i skok igru da bi puno lakše igrali. Mislim da mi s napadom nemamo problema, imamo dosta kreativnih igrača. Imamo igrače koji prave igru, imamo igrače koji prave višak, imamo igrače koji mogu da postignu poen. I kažem da iz te odbrane, kada bi još postigli nekoliko lakih poena iz skoka i kontranapada, da bi onda još rezultat bio bolji. Ne možete da se izvučete iz ovih zdravstvenih problema, ne vidim Krstića, Pendić je ovde. Pa sad... Krstić je već praktično 15 dana, ja ga nisam video, iskreno da vam kažem, jer je on našao neko zaposlenje, ne znam ja gde, u nekoj firmi, evidentno je da dečko je shvatio da od košarke ne može da živi. Imao je obećanje da će raditi prvu pa da će trenirati drugu, međutim sada te poslovne, da kažem, obavezu me zvoljavaju da dolazi na trening. Da budem iskren, on nije tu ni bio u prvom planu. Pored ova četiri visoka igrača, naročito sa povratkom Pendića, definitivno ne bi bio u prvom planu, ali mi je za trening strašno treba. Vidite da mi imamo 10 igrača na treningu i u situaciji da, ne daj Bože, neke povrede. Teško je napraviti trening. Mi smo, recimo, to ljudi ne znaju, Pešabac imali celu nedelju 8 igrača na treningu, pa smo nekako dobili tu utakmicu, ne kukamo na svojom sudbinom, radimo s tim koliko nas ima, ima problem sa tom dečurljom koja jednostavno nema, jednostavno klub je imao u nekom periodu zastoj u radu i sada ti momci koji bi trebalo da budu tu pri prvom timu, 92. 3. 4. godište, jednostavno ih nema. Ovi koji postoje u klubu su premladi, da se priključe treningu sa seniorima,
i nekako se snalazimo. Kažem, imamo tu najveći problem, imamo zbog kvaliteta treninga, ali ovih 10 momaka koje ja imam trenutno na raspolaganju su mi sasvim dovoljni za boj, da kažem, u ovoj ligi i kvalitativno i kvantitativno. Skinut ćemo neka dva klinca koja su to radom zaslužila kao nagradu u mlađim kategorijama, da, kao nagradu, ali mislim da i to više nije neka nagrada za tu decu, jer deca su sve nekako, da kažem, da ne budem grub, nevaspitanija po tom pitanju, čak im ne znači ništa da se, ne mislim konkretno na svakog i ciljano na nekog, ali dešava se da deca to ne umeju da prepoznaju. Mislim da je to generalno problem, ne samo ovde, ali kažem, naćemo jedno dvojicu koji će to shvatiti kao nagradu i mislim da ćemo izaći u subotu maksimalno spremni, koncentrisani, da odradimo sve što je do nas, da se borimo pre svega i nadam se, opet se nadam da će proistići pobed iz toga protiv jedne ozbiljne ekipe. I sa Pendićem koji može valjda 100%. Pendić je 100% spreman, u Zemunu mu je bila prva utakmica, imao malu minutažu, nije se baš najbolje snašao i razumljivo je posle praktično skoro 2 meseca pauze, on će sigurno sve više dobijati šansu, na njemu je da iskoristi ili ne. Hvala lepo. Hvala.